E, je li ima tamo neko od ove torcide? Mislim da se malo pljujemo. E, gde vam je onaj brate Ivica Surjak? E, aj odmah radimo eske. Čekaj malo, Kjoti. E, sam stvarno split dobio? E, i ja tebi urvano sasve, znaš. Provali iskusne cupi, keveti. Šta si grijao danas, si normalan ti, a? Čovječe, najbolji tranquilizeri koji mogu da se nađe u gradu, pa ne živimo u Amsterdamu, bre. Sankcije, kriza. Beži, bre. Ali ima neko piće? Pogledaj u kuhinju. Brvi u pizdu, materno. Ćao. Ćao. Ili ima neko piće? Korto. Zašto ne ponudiš gostima neki koktel sa konceptom? Pa, šta ima novo u gradu? Ma, raspadanje. Standardno. Jel' ovo 20 godina mature? Pazi, malo letnicu je. Paket aranžman. A, to je. Bratstvo jedinstvo 80. Da. Nije nego turbo diesel folk. Pa ja sam mislio da vas više nema. Ovo štari. Hoćete žvaki? Izvinite se, neka kasirka. Ajde nam prijavite neke nove fore što rade pioniri i ovo ono. Mislim, locirajte svoje mesto u koordinatnom sistemu konfuzije. Ja stvarno nemam nikakav problem. Ja se osjećam tako na ovo da mi malo i neprijatno. Čoče, ribe su totalni truleks. Mislim, ja se izvinjam, ima do dve dobre, ovo ostalo je raspadanje. Tako da je Popović odlučio da džuska s tobom. Ćao! Ćao. Ja imam dve vrste problema. One koji me smaraju i one koji su nerešivi. U prvu grupu spada ja i Ortak imamo bend i dali smo Gojku Sisi 350 demona da nam uradi snimak. E sad, Gojko je Sisa i Smrad sam po sebi. I on nama treba nešto da uradi. Drugi problem je, imam 25 godina i još uvijek živim sa Kevom. Keve ti je? Na seriji. Pazi, vidiš sve ove ljude ovde. Mi svi živimo s Matorcima. To nije problem. Ja živim i sa babom. Samo lociraj svoje mesto u koordinatnom sistemu konfuzije. Kapiraš? Ja, možda bi neka od vas dve mogla da mi sredi taj koordinat. Ne, ja to kapiram. To ratno okruženje, te dnevnik. Situacija. Čekaj, ti možeš stvarno da slediš ovo s Gojkom, to 100%. Rekla sam. Ne, ja ne znam da ti kapiraš. Meni će Mare da otkine ako me provadi. A ovo iz banjice... Ej, ja sam vaša dobra vila. To je neki stari dug od ranije. Stani. Kako to? Ti, Gojko, mislim, okej, ali? Otkud s njim? Ma, otkud znam. Pa čekaj, gde ste se upoznali? U Bioskut. Mislim, sad ovaj tip sam joj napadao, mu ubio mastera na početku. Onda mu kide piju Čaleta, on krene da brani Čaleta. On ima uranu i devojku. Onda on počeo cijeli karate da se sveti. Vežba sve, salto sve. Onda upozna jednu malu plavu, onda se ljubio na tu malu dosadno. Onda nju ubiju, onda on krene u totalnu osvetu. Krene na jednog, krene na drugog. Onda se popravo na tu kulu, ubio prvog, ubio drugog, onda to je dlakavi taj. On ga udario od sudovom u krv. I ubio dlakavog i tu ti je kraj špica. Alo, momci, može to malo tiši? Šta je bilo me psihiju, bilo me Šta je bre bilo, majmuni? Šta je bilo me psihiju, bilo me psihiju, Čamuge. Pazi, žvak. Thank you.
E, ljudi, ajmo da idemo, ajmo. Daj, smaračo, pusti se malo, je. Da? E, ovaj Gojko me, bre, tu nešto pipa. Otkud ti? Šta se radi? Kako otkud? Pa tu sam ispred nak, a to, i još je prazno. E, ma nema frke, dolazim sa dva super tipa, jednim nenormalnim. E, slušaj, Gojko hoće mi uradi CD, ali ima jedan problem. Sećaš onog tipa što je upao u ženski WC? E, budi na vezi. Halo? Da. E, meso! Ti sad tu? Ti sviraš večeras? Dolaziš? Da, dolazimo svi. E, verovatno ću ti dati telefon ako me zamoliš. 3-2-2-1-8-4-7. Samo nije sve idealno. Ti baš imaš onu stvar sa mašinama i dranjem. Imam. A što, jel hoćeš da se slikaš za omu? Slušaj me šta ti pričam. Koliko ste dali kinte? Blizu 400, a što? Zato što vas je ispalio Bojko, vlasnik kluba. Imaš ti nekog ortaka? Imam. Pričaš šta kaže Gojko? Pa malo pre mi je rekao da će kinte sa vaše bende da prebaci na neki drugi. Kao boli ga uvo za vas. To je moj band, pa sam mislila da to treba da znaš. E, hvala ti. Vidimo se. Sve u redu. Šta? Nema snimka. Ma daj, čoveče, prestani paroliše. Šta je s tom ima? Dođi vam. Šta ti je, bre? Dođi vam! Šta ti je, Mare? Šta ti je, Mare? Mi smo taci, čoveče. Dođi vam. Daj, bre, pocepat ćeš mi šulju, jel? Pocepat ću ti boj! To je ta generacija X. Jel nema kinte? Ćao. Ćao. Kaži, Mare, druže, zezno sam te. Nisam te zezno, Mare, šta ti, u čemu je stvari? Ma jesi, bre, ma znao si, sam ti rekao. Gledaj me kad ti pričam. Gledam te, ali vidi nju. O, jebote, ubiće me Čale za Black & Decker. Evo će neko od vas dvojci da mi donese jedan sokić. Evo ja ću. Zvičuš, bre, sedi, vole. Jesam ti rekao da je sisa. Jesi, sise. A sad hoću da čujem puklistvo. Puklistvo? E, pazi sad. Hoću da vratiš kintu, ne znam kako, ali hoću da vratiš sve do poslednje pare. Jel kapiraš? Kapiram, Mare, ali... Teško. Hoćeš sokić?